Evo nas opet u studiju i malo listamo novine, bistrimo svetsku politiku i taman smo došli do jedne teme, do jednog čoveka, predsednika jedne moćne evropske države, koga sam ja pominjao nekoliko puta u pozitivnom kontekstu, u smislu toga da je eto, jedna Francuska 7. maja su imali izbore, izabrali su predsednika i odmah u nedelju dana završili sve oko inauguracija, primili sve, sreo se sa svim glavnim vodećim svetskim liderima. Naravno, govorimo o Emanuelu Makronu. Branko. On je održao jedan vrlo interesantan govor juče u Jelisejskoj palati, gde je najavio mnogo bitnih stvari. Prva stvar koju je najavio jeste vezana za ukidanje vanrednog stanja. Ja ću vam pomenuti da je vanredno stanje u Francuskoj na snazi još od onih napada terorista, a u tim napadima sve kad saberete poginulo je, ako me, ja se izvinjavam, ali ako me sećanje dobro služi, preko 350 ljudi. To je to rat pravi, da. Međutim, on je rekao jednu veoma interesantnu i važnu stvar. On je rekao da u vanrednom stanju nema slobode, a da je sloboda preduslov demokratije. To je jedna jako, jako interesantna poruka. Ali ako se setiš, izvini, mala digresija, kada je Andreas Breivik napravio ono što je napravio u Oslu, pa na onom ostrvu Utoja. A takođe, norveške vlasti su rekle da neće da nauštrb slobode građana da im nametnu još neke stege. Tako je. I prosto, šta hoću da kažem? Prosto, bavljenje slobodom i stalno osvajanje slobode jeste obaveza svakog političara u njegovom svakodnevnom radu. Ona je obaveza i kada donosite jednu tako značajnu i veoma rizičnu odluku da ćete ukinuti vanredno stanje koje nekim službama daje neka posebna ovlašćenja. To je jako interesantno kada vučete paralelu sa Srbijom danas, recimo, kad bi počeli da razmišljamo. I nije sloboda, znate, neko vas uhapsi i okupirao. Sloboda je i sloboda govora, sloboda je i sloboda kretanja. Sve su to neke elementarne stvari koje onda utiču da se razvija demokratija koja je kod nas na zavidno niskom nivou. Znate, mi imamo situaciju da je jedna agencija istraživala koliko Srbi uopšte su zainteresovani za demokratiju, pa oni nisu nešto preterano zainteresovani danas za demokratiju. I to jeste problem svih političara u Srbiji. Druga bitna stvar koju je Macron rekao jeste vezana za to da će on svoje reforme, a njegov pokret je pobedio, nadmoćno pobedio i u parlamentarnim izborima, sprovoditi po svaku cenu, čak i ako bude po podršku za te reformske programe morao da ide na referendume, a ako se to bude išlo sporo u parlamentu. To je takođe jako interesantno jer prosto neophodno je da vratimo demokratiju građanima. Ja sam uveren da Francuska kao zemlja koja je jedan svetionik tih prava u Evropi je neophodna u jednom redizajniranju kompletne atmosfere evropske i radujem se što je Francuska na tom putu i voleo bi da naši političari mnogo više gledaju u tom pravcu i mnogo više se oduševljavaju recimo sa politikom gospodina Makrona, a ja ne znam da li je isteklo onih čuvenih, koliko je, 60-90 dana? Što da, bilo nešto kao... Nećemo ići. Tri meseca. Tri meseca, je dobro. I mnogo smo ih kaznili, stvarno. Ali bilo bi zgodno da neko ode tamo i da vidi šta to znači kada jedan ozbiljan političar dobije vlast i kada obeća nešto građanima. Znate, vi kada nešto obećate građanima u razvijenim demokratijama, a demokratije nema bez slobode, da se vratimo na tome, onda ste obavezni da to i ispunite. Mi danima već pratimo u Kuriru ovaj serijal biramo najveću laž premijera i ja koji sam pasioniran i pratilac toga mogu da priznam da sam neke zaboravio. A ima i nekih, ima nekih do kojih još nismo ni stigli. Da, verujem. Jedna od omiljenih, moram priznati to kako se on sasvim sigurno neće kandidovati za predsednika Srbije, što je on to ponovio, ja ne znam više tačan broj puta. I nikada nije odgovorio na pitanje šta se to tačno desilo, pa se on ipak odlučio da se kandiduje. Kao što nije odgovorio ni na jedno pitanje zašto je zapravo, hajde, možda je čovjek nešto obećao, pa se nešto nije, imate neke spoljne utjecaje. Oni jeftini stanovi. Da, 300 evra. Pa ono... Džesuba jeftini stanovi. Pa ono... Džesu jeftini stanovi. Dobro, to džesuba bi trebao ja da kažem. Ja sam poredicin. Kako se to kaže u Crnoj Gori? Džesu jeftini stanovi. A samo džesu, da. To je interesantno. Interesantno mi je ono neće dirati penzije, pa ne znam šta da bude. Bog mi su ih dirali. Dirao je penzije malo. Ali ih je i vratio
ali manje nego što je dirao. Tako da, gledati u Francusku i u taj razvoj francuskog društva i svega što se dešava u Francuskoj nakon izbora i predsjedničkih i parlamentarnih, bilo bi jako lekovito za neke... Pa inače, Macron kao lider, kako je on isplivao inače? Njegov taj pokret, taj marš, on ne postoji duže od godinu i nešto, ili koliko nešto? To je pokret koji je zasnovan na jednom ogromnom aktivizmu. Oni su, prvi korak je bio to što su oni obišli sve gradove francuske, ti aktivisti, i razgovarali s građanima, ne bili utvrdili tačno šta su problemi građana. I na bazi tog razgovora sa građanima onda su to proveravali u istraživanjima, ozbiljnim istraživanjima na većem uzorku, i definisali šta je to Francuskoj danas potrebno. A Francuskoj je, i to je i gospodin Macron rekao, danas potrebna više inicijative, a manje pravila. Kada to poredimo sa Srbijom, mi danas dođemo u Srbiji da mi opet kažemo, gospodin predsjednik je rekao da nećemo da budemo ko guske u magli, ako dobro to citiram, vezano za naš datum, tačan datum našeg prijema u Evropsku. A dobit ćemo. On je kao tražio, a oni će da nam kažu datum. Znate kako, to pokazuje jednu veoma bitnu stvar. To pokazuje takav nivo nekompetentnosti kada razgovarate, da je to skandalozno. Znači, nema tačnog datuma. Ima evropski neka agenda, stvari koje treba da zakoni koje treba da usklađujete, stvari koje treba da uradite. Ali to nikako ne možete uspjeti u tome. Ne možete uspjeti u tome ako non-stop žirite antievropsko raspoloženje. Onda se završi to s tim da kada pitate studente, da većina studenata na Beogradskom univerzitetu nije više za članstvo u Evropskoj uniji, pa smo onda kao začuđeni zašto. Pa kako smo začuđeni zašto, kako u našoj javnoj sferi non stop preovladavaju euroskeptični tekstovi, te nećemo, te Evropska unija se raspada. I ti mediji, provladini mediji su uglavnom euroskeptični. Apsolutno. Da ne kažem da ima nekih eurofobičnih. A to da nisu u malom broju. Znači, sve to zajedno pravi jednu atmosferu ludila u kojoj je samo bitno da će sad sljedeći izbori i da u tim sljedećim izborima neko dobije određenu podršku s kojom će kasnije da mlati šta god da uradi. Nije problem u podršci koja te dovela na vlast. Problem je u tvojoj obavezi da budeš predsjednik i premijer i onih koji nisu glasali za tebe. To ova vlast nikako da shvati. Hvala, Branko. A sad ćemo malo na neke laganije i veselije teme da se premestimo. Sad ćemo malo da prelistamo Kurir, ovu drugu stranu, vedriju stranu Kurira, sa mojom dragom koleginicom, urednicom rubrike Stars u Kuriru, Milicom Crnogorac. Milice, dobrodošla. Hvala ti, Ratko. Bolje te našla. Ovo se nismo videli. Dečka škola, istureno odeljenje iz Berana. Čuveno. Evo, juče ja sam najavio i počeo sam emisiju tako. Desilo se nešto strašno. Završeni su parovi i velika većina građana, nezaposlenih, penzionera koji su ovako provodili vreme uglavnom kući, ne znaju sad šta će da rade. Oni bez parova, ko ja bez izbora. Pa Koliko su trajali parovi? Kakav je to fenomen? To je jedan od najgledanijih šova, je li? Pa jeste, bila je jako gledana i ova peta sezona, mada pošto jedna se završava, druga počinje, mi smo se više pogubili kao da je 12. 6 mjeseci je konkretno trajala ova sezona parova koji su izgubili to parovi. Oni kad su prve sezone bili, zaista su ulazili ljudi u paru sa nekim, sa svojim partnerom, mužem, dečkom i tako to. Sad je to više jedna onako dinastija, serija na srpski način. I bilo je svega i svačega u ovoj poslednjoj sezoni. Kurir je to ispratio od početka do kraja. Evo i danas nam je glavna priča baš iza kulisa parova. Možda ono što ta milionska publika nije uspela da vidi. A šta je to? Šta je tu najinteresantnije što mi nismo uspeli da vidimo? Pa evo ono čime se Kurir danas bavio i stavio akcenat na priču je konkretno strašne reči koje je izgovorila pobednica poslednjih parova, Dalila Mujić, koja je možda i nesvesno, ne znajući da je kamere još uvek snimaju u tom trenutku, gledajući onako ispod oka svoju glavnu konkurentkinju Aleksandru Subotić, koja je takođe bila jedna od zvezda ove sezone, izgovorila jasno i glasno da bog da umrla. I to je bilo onako šokantno i nestvarno. To je to šokantno, to je ono da komši umre krava, da. A da te pitam nešto... Šokantno je mlade devojke 27-28 godine. Koliko ima godina ta pobednica?
Pa 27-8, rekla. A čime se bavi ona? Ja ne znam više šta su nagrade kad pobedi. Pa nagrade su novčane, ona je konkretno dobila 30.000 evra. 30.000 i treba dobro da se pazi kada izađe sa njima, kada izađe sa njima da nisu obeležene, da je ne presretnu dva policajca sa kamerama i kažu šta imate u toj koverti. Ona kaže 30.000 evra dobila sam kao nagradu, pobednica sam parova, a ovi kažu pođite sa nama i onda krene se vrti tamo. I onda se parovi nastave. Konkurentski. Jest, jest. Dobro, ja verujem da će ona nositi taj novac u novčaniku, bar deo. Ali 30.000 evra nije to, ja mislim, ajde, velike su to pare ovako za građane u Srbiji osiromašene, ali za tako nešto, 6 mjeseci da si ti negde ono kao zatvoren, to nije velika cifra. Čak mislim da su bile veće, ono, veliki brat, da je to nekad bilo 50. Kriza, ospudacija. Kako kriza kad nam sad sve dobro ide? Mitrović je rekao da nas fale, kako su ove MMF i... Aj da, nije. Da. Pazi, rekao, šest mjeseci da spavaš, malo glumiš, neke svađe, malo ljubav, neke tenzije, suze, ovo ono, imaš sve na gotovo, doručak, ručak, večeru, malo alkohola, žurke, dolaze poznati pevači, ti pevaju 30.000 evra. Izvini, malo li je na ovu krizu, o, pardon, nema krize, druga nagrada 12.000, pa 8.000, pa 5, Bicu, pa 2. Ti hoćeš ovdje da mi ukineš, da mi ugase ovu emisiju. Koja bre kriza, o čemu pričaš ti, koja kriza ovdje, pa, sve najbolje? Izvinila sam se, rekla sam, da. Nema krize. 30.000 evra je vrlo više nego pristojna suma novca za tu reality seriju koja je, znači, trenutno završena. Gledaoci sigurno će im nedostajati, ali letnja pauza je letnja pauza, a za vreme letnje pauze tu je naravno Kurir da im donese sve informacije i sve to show biznisa. Poznati će sada da se spuste malo do mora, dolje na primorje, bit ćemo i dolje, pratit ćemo ih svuda odade do gore do Poreča i bit će svašta nešto. Dobro, bit će. Ja bi u novu sezonu, izvini, jel mogu? Ja? Možeš što. Ja bi u novu sezonu da javim domaćin, da, hvala, tako reći. Hvala. Još malo. Ne javim u novu epizodu nekog političara, ako sam ja to dobro pročitao malo prije. Pa, oni su svake sezone, to su ti teaseri, hint, uvijek najave nekog političara. Sjećamo se i Čanak je bio u Velikom bratu, bio je, ja sam i sad zaboravila te političare, konkretno u parovima je pre dve godine. Požgaj je bio, jeste. Tako je. Tako da uvek tu malo za guliciju maštu bit će neki političar, ovo ono je sad. Da, da, da. Možda neki početnik lokalni, tako da, ovi od ovih jačih. Pa što, vidi da ti kažem, ja bi slobodno mogao potpredsjednika vlade i ovoga ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića. Ja mislim, on bi se bolje... Da, ali on bi odmah bio favorit. Znači, to je samo što je za njega 30.000, ništa. Samo bi njemu bi mnogo zavisilo od toga da li bi SNS glasao za njega. bolje peva od većine njih tamo. Ovo mi reci, misterija mi je, recimo, ja se izvinjavam, ja nisam stvarno pratio šta se tu dešava. Dobro. I ne znam šta peva gospođica koja je dobila... Ne, gospođica Dalila koja je pobedila ne peva ona ništa, ona je samo reality zvezda, takvih reality učesnica. Kako se postaje reality? Kako, evo ja za takmičenje, prijaviš se znači za neki reality show, prođeš casting, tu moraš biti da imaš tu dozu ludosti u sebi, da si spreman na sve, znači na taj zatvoreni prostor, 24 sata kamere koje te prate, da si spreman i da se posvađaš i da se pomiriš i da plačeš i da se smeješ i da možda imaš i seks pred kamerama ili šta god već se traži tebe. A moram li da imam seks? Pa za 30.000. Svijeni. Ne moram li da imam. Kako kome, ako nećeš da imaš seks, možda ćeš biti, dobit ćeš neku utešu nagradu ako budeš imao 30.000 evra. Bićeš masturbant. Tako da, ovo su sve reality zvezde. Šta još imaš? Šta nam Kurir donosi ovih dana na rubrici Starsa? Evo, možemo i da pređemo malo i na kulturu, pošto ima nekih zanimljivih. Ljuba, kolega Ljubomir Radanov je na odmoru, ali stvarno će mi biti drago da i njega ugostim ovde, jer poslednjih dana se sretao sa onako baš nekim velikim glumačkim zvezdama
Gde ih je on sve navatao, ne znam, a to ćemo da ga pitamo kad dođe ovde. Da, kad dođe. On je na radnom odmoru. On je spojio odmor i posao, bio je na Zaječarskoj gitarijadi i tamo je izveštavao sa tih koncerata i donosio super priče. Danas se rubrika Kultura u Kuriru bavi novim studentima glume, dakle koji su prošli taj prijemni ispit, pa evo mogu gledaoci TV naše da pogledaju ko je to, glumac, sve prosao. Ovaj dečko koji je glumio u filmu Ničije dete, koji je nagrađivan na nekim festivalima, na dosta nekih festivala, eto, možemo da mu čestitamo, upisao je fakultet dramskih umetnosti. Tako, to nekim nekim zvezdama koje su bile deca kad su glumile u filmovima nisu uspjeli. Pa, sjetite se, baš sam htio da kažem, Marta Keller koja je bila tada velika zvezda i stvarno jedan odličan film. Je li to beše Srđan Karanović ili Virđina? Ne znam. Karanović. Ali odličan film i ona posle toga, ja ne znam da li se uopšte negde, možda neki manji projekat, ali je jednostavno tu popularnost nije uspjela. Eto i ona je na kraju završila u realitiju, bila je učesnica Velikog brata. A da, eto, ja sam to i zaboravio. I udala se za muzičara. Zija iz Valentina. Stvarno? Da, imaju i dete. Svašta star zna. Da, ti sve znaš. A šta se ovo dešava? Ajde, vidim isto, ne možemo bre da spavamo. Prvo, ne znamo će li biti izbora, a ja ne mogu. Ove godine smo samo jednom glasali. Znači, ja ako još jednom ne budem glasao... Da, dobro. Tek ide izbora. I onda sam počeo da se sekiram, čoveče, oko toga šta se dešava u porodici Lukas. Što bi rekla moja pokojna baba Đavi. Šta se dešava sa Lukasima? Žive svoj život, neka ih, ja bih preskočila njih. Da, samo da kažem da su na Starsu danas i malo se opet bavimo Milošem Teodosićem, njegovom suprugom. Jeste, on se oženio. Miloše, čestitamo. Čestitamo, neka je srećno i eto, da se to pozitivno odrazi na rezultate i na parketu. Da pozlatimo se. Da pozlatimo se. Tako je, otkrivamo i u koga se zaljubio pobednik Zvezda Granda po glasovima publike, Risto Risteski. Dakle, na koga je bacio oko, ti vidiš ovde Rale, pošto je tu lepotica, ali neka ljudi uzmu pa neka čitaju. U pitanju je također koleginica Zvezda Granda. Jes, hvala Bogu. I eto tako, letnje romanse, šta nam zvezde predviđaju za vrele dane, znači astrolozi i tu su naravno, tu je naravno sport, Nikola Jokić glavna tema, zašto neće igrati. I šta kaže sport, zašto neće Nikola Jokić da igra? Pa evo, konkretno ovdje išli su iz ugla čuvenog Praje, koji ga brani i poziva ljude da ga ne osuđuju. Evo i ja ću isto da branim Nikolu Jokića, ima pravo, on ima svoje razloge. To je njegov život, njegova karijera, ne možemo mi sad nekom, video sam neke novine tamo, ali nije to do novina, to je do ovih skudoumnih urednika što ih prave. Pljuju ga kao sramota, bruka, šta je bre bruka, pa čovjek tamo i gde igra, on nas predstavlja na neki način. To je na kraju krajeva njegov život i njegova karijera. Je li ko od nas uložio neke pare možda u njegov uspeh? To je tačno, a ljudi zaboravljaju da je on prošle godine igrao, iako je i prošle godine imao pritisak da se ne odazove. On je prošle godine na olimpijadi igrao u trenutku kad smo mi imali deficit sa tim igračima na podkoševima. Marjanović te godine nije igrao, pa vidimo da Marjanović će ove godine igrati. Inače, mislim da ta ostrašćenost naša prema sportistima jeste skandalozna. Oni su ljudi koji već nekoliko decenija zapravo predstavljaju jedinu ozbiljnu radost koja donose. Evo sa Đokovićem isto skočili na čoveka kao ko da smo ga mi školovali. Ma ne samo to, nego skočili su svi ovi da kažu, zamisli, on je tek četvrti. A u čemu su ti prijatelji četvrti u ulici, ne dalje, znači u svojoj ulici, ali budi nečemu četvrti, a on je još uvijek četvrti, zvanično četvrti igrač planete i ta karijera je daleko od gotovog, evo, ajde da i Đokoviću poželimo, počeo Wimbledon. Da vrati za te gluposti koje ga blate po Srbiji jednim dobrim rezultatom na Wimbledonu. Tako, evo, Wimbledon zatvara današnji kurir, dakle na posljednjoj strani je sa iskustvo. Đoković i potencijalni konkurenti, odnosno favoriti. Ko je ovaj Štezinuo tu prvi? Mari. Dobro, on mi je simpatičan. Naravno, Roger i Rafa Nadal. Ta četvorka. A vidjet ćemo šta će uraditi. Želimo mu sreću, naravno.
Naravno, super. Eto, kao što vidite u Kuriru, svega ima od politike preko društvenih tema, ovih opuštenih. Ja pitam, ko je tebi dopustio da ti reklamiraš jedno političko oglasilo? Što vi kažu, partijsko, da, pa a koje partije nisu rekli? Evo ja mogu da kažem za neke novine, ono, samo da reklamiraju jednog čovjeka lična glasila, ali ljudi recite mi koje partije, mi ovdje imamo sve zastupljeno. Ovdje vam je, evo, imate i Stars, imate i ove poznate ličnosti, sport, kultura koja nam je jako dobra, jeste da je sada na dve strane, nekad imamo i više, ali stvarno je urednik kulture, zato će i da bude ovdje, sviđa mi se kako on to radi. Približava kulturu, jednostavno ne pravi je nekom elitističkom da je odbija od ljudi, već je približava ljudima, sama porodište, pozorište pripada svima nama. Jeli? Znači, u Kuriru, što bi se reklo, od Silvane do Nirvane. Od Kemala Malovčića do Napalm Dead. Dobro, dakle, veselo. A reci mi, Mico, evo, jesi imala ti prilike ranije možda da sarađuješ sa Brankom? Branko je u vreme onog presa, kada je pres bio u, da bili kažem, u samom vrhu. Da, ja sam bila sprat ispod. I sretili smo se na raznim eventima i tako, događajima i tako. Tako da poznajem. A gdje si ti tada radila? U ovoj kompaniji. Aha, u Blicu. Dobro. Pa ja sam radio, sam radio u ovoj kompaniji, ali u drugim novinama. Da. E, ja nikad nisam radio. A evo to, upravo sam to htio da vas pitam. Nekada je bilo kod, pa čak i kod novinara, u stvari, ono, poslovi se nisu menjali tako često, ono, u doba naših mama i tata, jeli? Pa čak ni novinari nisu, ono, zna se ko je novinar ili urednik Borbe, Crvena borba bila, imao si Borbu, politiku, novosti. A danas je to, danas radite ovdje, sutra radite ovdje, plus što danas imamo jedno opterećenje tu jer novinar novinaru je vuk postao. I sad vi kad odete iz jedne redakcije u drugu koje su praktično neprijateljske i vi dolazite u jednu, kako da kažem, malo neprijateljsku sredinu. Da. Pa ja moram priznat da ja nešto nisam imao takva iskustva da sam dolazio u neprijateljske sredine. Pa ne, neprijateljsku sredinu, nego... Kompaniju u kojoj vi danas radite i u toj kompaniji sam radio i moram priznat da sam tamo stekao neke dobre prijatelje. Danas s njima čujem, viđam. A to pitanje mobilnosti radnih mjesta je danas nešto što je kako da kažem, postulat ljudi. Prosto svi smo na tržištu i pokušavamo svi da nađemo za sebe ono što nam zadovoljava sve apetite, od onih profesionalnih pa i do onih materijalnih. Ono što također jeste interesantno, da se ljudi na različite načine određuju prema tome šta su zahtevi pojedinih redakcija, pa da su neki spremni da ih prihvate, a da su neki manje spremni da ih prihvate. Ali u svakom slučaju, novinarstvo danas u Srbiji jeste u jednom, naročito novinarstvo u štampanim medijima, jeste u jednom ogromnom problemu. Manojlo Vukotić je pre nekog vremena dao jedan intervju u Nedeljniku, koji je počeo sa tim, sa tom pričom zašto je sve novinarstvo u problemu. A ja mislim da je najviše u problemu zbog ogromnih pritisaka koji su danas sofisticirani. Oni ne idu samo, ne baziraju se samo na tome da neko nekog zove, znate, nego mi dolazite u situacije da dobijate manji broj oglasa, manji prihod od oglasa. Ili vas distributeri miniraju. Tako je, to je novina. Ili vas satanizuju u neki drugi mediji. Tako da novinarstvo, zapravo novinari, odnosno svi koji se bave medijima, su sami sebi vukovi jer urušavaju sopstvenu profesiju. Jedan od najboljih možda primjera jeste i to koliko dugo već pojedini mediji se hvale u Srbiji da su najjeftiniji. Ja još ne znam neko ko se hvali time da je proizvod koji ima najjeftiniji. Neko bi trebao da ima neku intelektualnu vrednost, da kada to je najjeftinije. Tako da mislim da je, kao i u mnogim drugim oblastima društva, da je neophodno da počnemo pričamo u okviru tih udruženja koje su neki članovi, a neki, boga mi, i nisu članovi, ne bi li se uspostavila neka normalnija pravila igre, ne bi li se mediji zaštitili od tih spoljnih uticaja, ne bi li onda oni bili kvalitetniji i na kraju krajeva mogli da obezbede bolje uslove za rad i onima koji u medijima rade. Da vidimo, imamo uključenje nekoga od gledalaca. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Pa htio sam
Hteo sam da vas upozorim da vaša televizija ne doživi sudbinu Fokus radija. A izgleda da su neki ljudi zaboravili Fokus radio, pa dobre novinare Kseniju Vučić, pa Dejana Andića koji je tad bio na tom radiju itd. Ali vidite kako ih nije sramota. A šta se s njima desilo? Pa nije, svi su oni otišli na neke bolje postoje. Ksenija Vučić je na Pinku, Đuka je na KCN-u, niko od njih nije ostao bez posla. A jel Đuku nije sramota zato? Što bi ga bilo sramota, čovjek radi svoj posao? Koji svoj posao? U mašineriji Aleksandra Vučića, on je tako i došao na Fokus radiju, pa izdao onog vlasnika i Dejana Andjusa i Kseniju Vučić itd. Molim vas, smešno je sve ovo što se događa. Pa jeste čuli da je na inauguraciji Aleksandra Vučića posle Titove smrti došao najveći broj državnika iz sveta. Pa čovjek mora da postane Tito. Možda bi bilo najbolje da postane i patrijar srpski, pa sve da... Ma nije, gospodine, to samo novine pišu tako. Nije to baš tako bilo. Mislite? Tito na sahrani bio Jimmy Carter ovamo, ili ko je bio iz Amerike? Jimmy Carter nije bio, bila je njegova majka. Njegov imam bio sprečen, ali je bilo neuporedivo više državnika. Neuporedivo. Nego su bili stvarni državnici. Ovo došla Kolinda Grabar-Kitanović, velika prijateljica Aleksandra Vučića itd. To što novinari pišu, vi to dobro znate šta pišu. Pa jel vi stvarno mislite da je napad u Srebrenici bio napad na Aleksandra Vučića? Pa onako kako se podiže rejting, najbolji je način da napadneš čoveka, pa koliko puta nas poziva da krećemo u rat, pa koliko puta nas napadaju te ovite, oni Hrvati dobijaju naoružanje. Koga napadaju? Mi sami sebe napadamo zato što stvaramo, evo šta stvaramo, i zato nema čuđenja. Morat će da se ozbiljno... To mi tako privlačimo ove strane investitore, gospodine. Oni kad vide da ćemo da zaratimo sa nekim, oni odmah nagrnu ovdje. Jeste, baš su došli. Pogledajte šta se događa sa 1.250.000.000 evra uloženih u Zastava automobili, odnosno Fiat automobili. Pogledajte da poslodavac neće da ih sasluša. Pružio im je podršku i sindikat Fijata i, ne znam, i Slovenija neko i iz Evrope i još neko. Ali poslodavac nema nameru zato što 200 evra dostati, pa tamo to, tako je nama odredila Evropska unija, 200 evra platu ili 25.000 dinara i to je to. A to što je prošle godine otišlo 60.000 ljudi iz Srbije, mladih stručnjaka, ja sam skoro treba da idem na jednu operaciju bruha i verujte, hirurg kaže ovako: profesore, ja nemam anesteziologa, ja bi vas primio. Kasnilo je sve 2 mjeseca. A odakle se javljate, profesore? Iz Beograda. Iz Beograda. A profesor ste, jeli, gde radite? Ne morate da kažete tačno gde, ali... Ja sam u penziji, tako da meni ne smeta niko, meni ništa ne mogu, ali moram da ostanem anoniman jer mi supruga... Ne, u redu, samo me interesuje, jeste li univerzitetski profesor ili... Da, da. Dobro, drago mi je što nas gledate. Gledam vas, pa se ponekad malo nasmejem, verujte, zato što možda i vi naivno mislite da će tako da se uradi. Mora da vas podrži Zapad. I Vučića je, odnosno Tomu Nikolića je podržao Zapad, pa je 3 sata pre završetka izbora bio proglašen, čestitali smo. A to je greškom bilo? Greškom? Molim vas. Pa takve greške nas koštaju 7 godina. 7 godina bezvlašća. Njihovo dno se ne zna. Oni na svakom... Kad biste vi znali to što se radi u Republici, kad biste vi znali šta se radi na lokalu, pa to je strašno. Koliko se tu para krade, koliko se tu para uzima od naroda. Pa jel verujete da su komunalne usluge prosečne 20.000 u srpskoj porodici? Vi, gospodine, izgleda, uopšte ne gledate Pink televiziju, jer tamo kažu da je
MMF i Svetska banka da su nas pohvalili, da nas hvale svetske institucije, a da smo mi ostali koji kritikujemo da pripadamo u ovu grupu ljudi koje 50 godina vuku ovu zemlju unazad. E, samo da vam kažem jednu stvar. Kad god vas i koga god pohvali Zapad, verujte da je on anti-Srbin. Da nema ni tradiciju, ni istoriju, ni osjećaj sobstvene nacije. Taj koji bude radio sa Zapadom. Neću da komentarišem opredeljenje nove premijerke, ali to je sramota za jednu pravoslavnu zemlju da se tako ponaša. To je njena sramota, sramota je za njenu kulturu i za njenu religiju pravoslavnu, gde se promoviše... Ali dobro, gospodine, to je njen život, kako da vam kažem. Ja ništa ne ulazim u njen život, ali da počne na Vidovdan zasedanje Narodne skupštine, gde se znalo da će tako nešto da se desi, je bruka za ovu zemlju. Ali to je tako nacrtano u Briselu i Vašingtonu. I to što vi, malo čas sam čuo vaš komentar, pa znate kako će izgledati razgovori našeg predsjednika u Americi? On će dobiti konkretne zadatke u daljim koracima približavanju, odnosno ulaska Srbije u NATO. Neće, ne može njemu niko da kaže šta će da radi. On je to više puta rekao. Dobro, ja sam rekao da sam 25, ali sad više nisam, 65 mi je sledeće godine. Tako da, neumitno je nešto. Ali a imate li vi neko pitanje za naše goste? Pravo kažem, nemam, ja mnogo toga znam, možda i više od njih, izvinite, molim vas. Šta se događa u ovoj zemlji, ali imam taj komentar, samo konstataciju jednu. Da li ste vi, kao mladi ljudi, nekad očekivali da će doći do rata između Kijeva i Moskve? Evo, goste, oboje pitam. Da li smo očekivali da će dođe do rata između Kijeva i Moskve? Kako vam kažem, zavisi u kom trenutku. U jednom trenutku je izgledalo da će to... Ja, Boga mi, nisam razmišljao. ...desiti pre toga, ako sam bio mnogo mlađi i nisam očekio... Pa je ono, Solženjicin je pisao u ukrajinskom pitanju nešto... Da će biti rata, to ja inače ne podnosim rat i mislim da je to sramota svaki rat. Ne mu kažem da sam očekivao, ali da je u jednom trenutku bilo moguće da će do njega doći, da je bilo evidentno da će do nekih sukoba doći, to je... A za koga ste vi, gospodine, navijali u parovima? Halo? Navijali u parovima? Nemojte, molim vas, da me ponižavate da ja gledam parove. Ne, ali to je juče završeno, to je, ja se izvinjavam stvarno, ali ja stvarno ne znam, pomislio sam šta će ti ljudi koji ne rade, koji su uglavnom visili uz televiziju, da rade. Ja se bavim naukom još uvek i tako dalje. Nije mi, gospodin, ja sam protiv rata, ali dok sam ja bio mlađi, mi smo i učili istoriju da je Kijev ruski grad, Odesa, Kijev, Harkov i tako dalje. A kad su organizovali, znate li ko tamo ratuje? Ratuje ova... Hvala vam što ste se javili. Malo, hoćemo... Ne, samo da vam kažem ovo. Ajde, hoćemo ovo i mi da pričamo. Doći će do rata između Beograda i Podgorice. Molim? Šta ste rekli između... Onako kako nismo očekivali da ratuje Kijev i Moskva, nećemo moći da zamislimo da će nekad na suprotnim stranama da se nađu Beograd i Podgorica. Budite ubiđeni da će... Ma ne, gospodine, kakvi, pa ne smemo mi... Znate šta... Meni, može. Hvala vam što razgledate. Meni je ovo jezivo interesantno i ovo nije prvi put da ljudi neće da se predstave. Kažu, u penziji sam ja, meni niko ništa ne može. Ali dobro, neće ljudi. A ne, malo je bilo nekih šumova, pa sad njegovo dete negde radi pa se boji za... E, to je slika današnje Srbije. Da. Taj strah je zapravo najveća slika današnje Srbije. Da, mi imamo strah, mi se plašimo da se predstavimo, da kažemo svoje mišljenja. Ja se recimo svojim gospodom gotovo ništa ne slažem, ako sam uspio da shvatim šta je htio da kaže. Ali to je normalna stvar, ne moramo da se slažemo, čoveče. Ni oko čega da se složimo. Imati strah da kažete ime i da potpišete svoje mišljenje, to je grozna stvar i mi se s tim danas suočavamo. Čovječ, ja imam bre kolege, drugare koji se plaše da imaju problem neki, ali kao ako bi moglo ovdje rekord.
kao da se ne zna, da se ne zna kao ko stoji iza informacije. Dobro, ali bi bilo efektnije, znači ne može sve. Ne može, da, jednostavno ljudi se plaše, plaše se zbog posla, plaše se zbog svojih bližnjih, plaše se ne znam. I ima još gospodin je spomenuo Anu Brnović po jednom potpuno po meni efemernom pitanju. Ja s gospođom Anom Brnović imam problem iz prostog razloga šta je ona ostavila u ministarstvu koje je vodila, a danas smo svedoci da je ostavila ogromne dugove. A da su lokalne meni to samouprave, pominjanje, to... To mi je potpuno deplasirano. Ajde. A druga stvar, prosto Ana Brnabić ima, kao što je gospodin Vučić imao šansu da podvuče crtu i da kaže da jeste predsjednik svih građana Srbije, koji je propustio već danom sopstvene inauguracije skandalom, onim polaganjem zakletve, više ne znam kako što zvao. Znači onim skandalom kada su novinari vucarani po ulici, napadani, kada je on dao puni legitimitet tome, on od tog trenutka ne može više imati tu ambiciju. Tako i gospođa Ana Brnabić ima jedan veoma kratak vremenski period da nam da odgovore na neka važna pitanja. A evo, ako nekako pregrmimo to kako je ko birao ministra, jer ih ona, ja sam duboko uveren, nije sama birala, a jako je bitno da dobijemo neke odgovore tipa šta se dešavalo u Savamaloj pod hitno, jer sada ona može da proba... A su više kratko vreme, Branko, pa, tek je godinu i 3-4 mjeseca prošlo od tada. Onda recimo da kaže šta se tačno dešavalo na toj inauguraciji i na kraju krajeva da objasni šta je priča sa tim dugovima lokalnih samouprava, gdje je to, kako je vođeno, zašto je i kako došlo do tih dugovanja. Evo, neki od gledalaca rekao da su te troškovi komunalnih usluga u Srbiji jako poraste. Da li je to tačno? Evo, ja nemam tu informaciju. To je onda još gore. Jeste poraslo, sad ne znam tačno koliko. Znači, ako su neki nameti porasli, tako da kažem, a vi imate još veću dubiozu u kasi, onda je jednostavno pitanje, što bi rekao Nenad Čanak, gdje su novci? Šta se s tim dešava? To su pitanja za Anu Brnabić. A ovo, da li je njena seksualna orijentacija, to je prosto privatna stvar jedne gospođe koja obavlja jednu ozbiljnu funkciju koja je mnogo značajnija nego bilo što ona ispoveda u svoje četiri zime. Naravno. Imamo jednu zanimljivu priču, ali pre toga uključenje gledaoca. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam Izvolite. Vas i vaše goste. Odakle zovete? Iz Sremskih Karlovaca. Izvolite. Pa, ne mogu da se načudim u šta smo se pretvorili država, ti takozvani novinari. Pogledajte, danas je izgleda bitno samo prednji i zadnji atributi koji ne znaju ni da čitaju ni da govore. Konkretno sam se zgrozila na onog, ajde da ga nazovem gospodinom Sarapom, i moje goste jednog mladića koji pita, a šta ti Ćale kaže na to? Mislim, to je rečnik, to je strašno, da danas izgleda može svako da bude novinar. I to je žalosno. Meni je žao što stvarno pravi novinari ne mogu da dođu do izražaja i koji trpe ovo. Tako da, doviđenja. Jel imate prijatno možda neko pitanje? Ne, prijatno. Dobro, hvala vam što nas gledate. Imamo zanimljivu priču ovdje u vezi sa gradnjom u Savamali, Beograd na vodi. Ja sam to i najavio kao zanimljivu priču u Beogradu. Priča iz Kurira, čovjek Ivan Timotijević koji je kao posljednja brana izgradnje Beograda na vodi. Čovjek neće, jednostavno ne da da mu sruše kuću i vidjet ćemo dokle će to da traje, ali takve stvari znaju da pokupe simpatiju običnih ljudi. Pa to meni liči na jednu priču, ako mogu ja sada, da, iz Sarajeva, koja je dosta stara. Kada se gradila vijećnica, onda se tu u Sarajeva te neke uđerice u kojima su ljudi stanovali su morali da se uklane. I tada to nije rađeno po mraku i nisu radili idioti, nego je rađeno nekako. I došli su do jednog gospodina koji nije hteo da pomeri svoju kuću i to natezanje je trajalo 2 godine. Na kraju su mu oni napravili kuću samo s druge strane reke Miljatske i danas je u toj kući kafana koja se zove Inat kuća. Inat kuća, da. Tako da, evo, vidjet ćemo kako će se završiti. Možda gospodin dobije Inat kuću. Da. Pa to je baš zanimljivo. Znači, posle 2 godine su mu oni sagradili kuću, a gospodinu Timotijeviću iz Bare Venecije, koji neće da se pomeri, ne nude nikakvo rešenje osim privremeni smeštaj.
Kaj ti privremeni smeštaj? A posle toga, koliko privremeni, a posle toga snalazi se čovjek. A dobro, vi svako kada pitate sa tim lex specialisom vezano za sajmu, mi smo potpuno suspendovali naš pravni sistem. Da, to je kada ovdje su advokati govorili o tome. Znači, sve, kogod odluči da je tamo interes, da ne znam, gospodinu pomere kuću, da ovo, da ono prosto pozove se, i to može. I to jeste ozbiljan skandal i zato se ja sad vraćam na gospođu Anu Brnabić, da bi ona trebala prvo nam kaže koji su to idioti, a idiotima ih ne zovem ja, nego ih je nazvao tadašnji premijer, a sadašnji predsjednik, uradili to što su uradili. Ja samo da vas podsjetim, tu noć kada se to dešavalo, jedan čovjek je preminuo. Nikoga nije ubio, ali je preminuo. Kako je preminuo? Mi smo čak imali i ljudsku žrtvu vezano za to. Znači, valjda postoje u ovoj državi dovoljno snage da kažemo ko je napravio taj kriminalni akt. Nije bitno da li su dve barake, šest baraka, pola barake. Ne, ali to se tako završi. Ko izađe premijer tadašnji i kaže da kriv je vrh vlasti, taj ko je to radio je idiot. I to je godinu i koliko je prošlo. I kao završili. I sad oni su krivi, da li su krivi ili su samo odgovorni? Šta se sve desilo? Mi i dan danas kao društvo čekamo odgovor na to pitanje. A imamo malo, znate šta, često se kao na nas novinare dobijamo packe kao svi treba da su odgovorni za javno izgovorenu reč. Ali ljudi, da, ali ljudi, ti ljudi sa druge strane, političari koji imaju imunitet, koji im daju funkcije, recimo predsjednik ima imunitet. I sada ovaj dečko, on je bio tu, onaj koji je izvučen sa onog, sa inauguracije tamo pod Španskom kragnom i to, predsjednik je za njega rekao, za te ljude koji su došli da protestuju, da su oni kao planirali masakr. Pazite, u stvari on je citirao valjda Informer tamo, ne znam, Informer je govorio masakr. Citira, ali Informer vi, njega ili on ali Informer više. Vi kažete masakr i ja njega pitam, ajde dečko, sa čime si ti hteo da napraviš taj masakr? S crvenom pištaljkom. On je imao crvenu pištaljku, onu od protesta koju svako, ne znam, ima i on je hteo da ja zapišti tamo i dobio je. I, dakle, vi imate onaj popularan horror film Teksaški masakr motornom testerom, a sada imamo ovdje srpski masakr, beogradski masakr crvenom pištaljkom. Sve to znači što se dešavalo taj dan jeste sramota za srpsko društvo, a jedina veća sramota od toga jeste to što se dešavalo nakon toga kada je predsjednik praktično amnestirao te ljude, pohvalio ih maltene i rekao da će neko možda neko nekada odgovarati. Znači, to je prosto skandalozno ponašanje, a te reči, masakr, rat, a ovi, državni udar, bombe, to je toliko zagadilo naš javni prostor. A ovi provladini medije, pazi, oni njih brane, te sileđije brane, a Anđusa su već osudili. On je kriminalac, on je reketaš, on je ne znam šta. I opet imate tu tešku, jaku, snažnu terminologiju koja potpuno ubija mogućnost da vi bilo šta kažete. Znate, mi stalno svi vičemo i niko nikog ne čuje. I onda neko kaže potreba nam je dijalog. Pa kako dijalog kada je neko krenuo na masakr, kada je neko unaprijed osuđen? Kako dijalog kada se ljudi vređaju na najgori mogući način, optužuju, lepe im se etikete? Pa ministar unutrašnjih poslova je mene optuživao za sve i svašta. Znači, on je na jednoj televiziji izlazio i govorio da sam ja nešto organizovan. Pa taj ako je to tako, mene i sine gospodina Živkovića. Pa dođi pa nas pitaj to. A šta to je obaveza? Da smo mi glavni organizatori protesta koji ne znam sa ciljem, ne znam šta da uradimo, mislim. Bože me sačuva. Ali ne možeš se tako ponašati kao ministar unutrašnjih poslova. Mi morate imati neki dokaz, zato morate na zvon. Ne možete mlatiti slikama ljudi po parlamentu Srbije, jer to nije samo vaš parlament, to je parlament i tog čovjeka čijom slikom mašete. Milice, kako ti gledaš na ovo? Koliko ste vi, novinari Starsa, izloženi nekim pritiscima, pretnjama i tako dalje? Jer mi uglavnom pričamo o tim nekim funkcionerima visokim koji su vidljivi, a zanemarujemo ovaj drugi deo da tu ima dosta nekih bahatih javnih ličnosti, da se dešavaju fizički napadi na novinare. Jeste, baš mi je drago što si to pomenuo, zato što je i show business sektor u novinarstvu poslednjih nekoliko godina također postao onako prilično kriminalan. Ja se nekih 10 godina bavim baš show biznisom. Pre toga sam počela u politici, pa mi se smučilo i odlučilo da pređem u ove mirnije vode, koje su poslednjih 3-4 godine postale nemirne. Stvari nisu mirne, da, jeli? Uopšte nisu mirne, zato što i poznate ličnosti sebi daju za pravo sa neverovatnim rečnikom da pljuju
nas novinare, koji izveštavamo o njihovom radu, ali i njihovom ponašanju kad se isključe s kamere, kad misle da su bezbedni. Jer izabrao si da budeš javna ličnost u kojoj god sad segmentu, da li je to estrada, da li je to gluma, da li je to sport, i ti si u svakom trenutku izložen interesu javnosti, da. Tako je. I sada ćemo mi napisati da i o tvojoj predstavi, o tvom filmu, o tvom koncertu, ali i šta je bilo posle koncerta. I to im se uglavnom ne dopadne i onda su tu društvene mreže na kojima oni pljuju sedmu silu, a nekako uvek zaborave da mi jesmo sila, da mi jesmo sedma sila. I oni sebi daju za pravo da nas zovu idiotima i debilima, kvazi novinarima, pa stavljaju tu neke... Ali zahvaljujući nama su i postali poznati negde. Tako je, ali to delimično nije ništa čudno. To postoji i na zapadu. Evo, pomenut ću jednog od najomiljenijih glumaca na svetu, Leonardo DiCaprio, koji kad je bio početnik, on je jako rano počeo da se bavi glumom i već sa 14-15 godina je bio nominovan za prvog Oscara. On je na početku pozdravljao paparace, slikao se kad izlazi iz restorana, slikao se sa svojim devojkama tada. Počelo je ludilo oko Titanika, tada je već imao 20-21 godinu i to je njemu počelo da smeta i onda je tada počeo da napada paparace. Doduše, nikad ružnu reč prema novinarima nije imao, a oni imaju to jedno opet poštovanje da na crvenom tepihu kad pitaju lupam Brusa Willisa, kako vam je gospođa vaša, kako vam je supruga i novo dete ste dobili, on neće udariti kameru i reći nemoj to da me pitaš, ja sam ovde zbog filma, nego će odgovoriti nekako između redova i nastaviti dalje. Tako da je to neka doza pristojnosti se zaista izgubila, a i ono malo pre ono što si rekao da ima tu i onako kao da je novinar u suprotnoj redakciji vuk, a ne kolega i prijatelj. I toga ima, ali eto, mi u Kuriru... To znam sigurno, za nas se u drugim redakcijama priča kako smo jedna super skupina ljudi i da se mnogo dobro držimo i družimo i sarađujemo i mislim da je i to razlog zašto pravimo ovako dobre, uticajne i jake dnevne novine, jer taj skup naših pozitivnih energija i naše posvećenosti tom radu doprinosi ovome. Ali je strada, više nije ni malo naivna kao pre, pa i tu ima... Da, znači nije to, to sam upravo hteo da izvučemo taj zaključak. Estrada nije to nešto kao, sad super, mi malo pričamo s nekim glumcima, s nekim pevačima i kao doviđenja. Ima tu, mnogo je to turbulentna rubrika. Pa mnogo turbulentna, jer kao što sam ti rekla, napisat ćemo naravno izveštaj s koncerta. Koncert je bio, počeo tom pesmom, super, publika, ovo ono. Međutim, mi smo to pevača, pevačicu, grupu pratili i posle koncerta, možda su oni otišli na neki splav da proslave, pa se tamo napili, pa je bio neki incident i mi ćemo to napisati. Počinju pozivi, šta ste to pisali, šta ovo, pa ja ću vama, pa da... A mi imamo i fotografiju, i izjavu, i dokaz. Branko, čitaš li ti ove srednje strane, uglavnom rubriku o poznatima, star se strada? Ja moram da priznam da preskačem ove rubrike o realiti. To ne čitam jer to ne snalazim se, ne gledam, pa ne taj ne mi. Da, ne interesuje ti jednostavno. Ne znači mi ništa i ne čitam, a ajde u jednom trenutku ja dok sam radio u Kuriru, tada smo malo pre si pričao o tome, mi zajedno došli do zaključka da bi bilo sjajno da u rubrici koja pokriva estradu, da je proširimo i sa kulturom, da damo veći značaj, odnosno veći broj strana, ajde tako da kažem, kulturi i da, ja volim da vidim i neke druge teme na tim srednjim stranama koje, kažem, nisu ovo. Volim to da pročitam i čitam to, iako ja sam jedan od onih ljudi koji novine čitaju od pozadije, od sporta, da. Da, postoji dve grupe ljudi koji čitaju ili ovako, to je, na primjer, moj brat koji će početi od sporta, ali većina ih ima i ova treća grupa ljudi koji počinju od početka. I ja recimo spadam u tu. Ja krećem od naslovne strane. Da, ja sam ono totalna manjina. To niko ne radi. Ja u mom okruženju nikoga ne znam da čita od početka. Ovo što ste rekli, da zaista ogroman broj ljudi čita novine iz sredine. Ogroman. Ozbiljan procenat ljudi novine čita iz sredine i sa kraja.
kraja i da je taj zbir mnogo veći nego ljudi koji da, će... Da. Kako, to mi je kao nulta negativna krvna grupa. Tako da i to nešto... Šta, to možda psihološki nešto, ono, otkud znam, kao odmah hoćeš da vidiš... Kod mene nije psihološki, kod mene je to vezano isključivo za sport. Interesovanje. I to je ključni razlog. To sam još kao klinac dok sam se nešto... No dobro, ja uvek idem kao da vidim šta je neko izabrao za temu dana, aktuelnosti, kako je neko komentarisao nešto, a posle za ovo ostalo ako budem imao vremena. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. I Branko, vidim da nam dobro ide. Boga mi, ovo može da se izrodi u jedan voditeljski dvojac. Imali smo mi tu vatreno krštine za američke izbore. Da, američke predsjedničke izbore. Da. Milice, hvala ti. Vidjet ćemo se još neki put, malo da pretresemo te vedrije teme. Branko, također, vidimo se već za 2-3 nedelje. Da, pa vidimo se i u međuvremenu. Idemo na vesti, se vidimo sutra.